Sada reč ima Aleksandar Šešelj. Izvolite, gospodine Šešelj. Hvala, gospodine Marinkoviću, dame i gospodo narodni poslanici, gospodine ministre, poštovani oficiri. Mi slušamo od bombardovanja na ovamo, a tema je ta bila prisutna i ranije, o neutralnosti Srbije. Kako je to otprilike garant naše bezbednosti, da se mi držimo podalje od sukoba velikih sila. Čak smo nekad imali još ranije izjave da je to nama jedna garancija da nam se opet neće bombardovanje ponoviti i šta sve ne oko te neutralnosti. Niko nije još uvek rekao šta ta neutralnost znači i kako se to ostvaruje u Srbiji. Prvo, nisam baš siguran da to mi imamo danas u Srbiji, da smo zaista neutralni, jer bi neutralnost verovatno podrazumevala određenu ravnotežu između dve sukobljene strane ili uopšte dva bloka ili kako god to posmatrali. Obično se govori o Severnoatlantskom paktu i s druge strane Ruskoj federaciji, ali da li je to zaista tako? Prvo, Republika Srbija je potpisala IPAP i SOFA sporazume, ratifikovala te sporazume u Narodnoj skupštini. Što se tiče IPAP sporazuma, tu su neke teme koje tu prevladavaju, nisu toliko možda ni vezane za odbranu, tu se bave i pitanjem pravosuđa, pitanjem izvršenja i pitanjem privatizacija, evropskih integracija i šta sve ne. Gde smo se mi otprilike obavezali na sve to kroz IPAP sporazum. A drugi sporazum SOFA, koji smo prvo potpisali sa Sjedinjenim državama, a 2015. podsjetit ću vas i sa Severnoatlantskim paktom, dao je veoma široka prava vojnicima Severnoatlantskog pakta. Dakle, oni mogu nesmetano da prolaze kroz našu zemlju, dakle, tranzit, imaju potpuni diplomatski imunitet, ne plaćaju nikakve dažbine, nikakve poreze, carine i slobodni su da koriste infrastrukturu za civilne ili vojne namene. Uživaju potpunu nepovredivost, dakle, bez ikakve materijalne, prekršajne ili krivične odgovornosti. To nije baš u skladu sa Ustavom Republike Srbije i ni to potpisivanje zbog tog položaja, zato što bi trebalo valjda da bude naša granica nepovrediva, da ne može kako ko hoće, pogotovo predstavnici bilo koje vojne sile da uđu kako god žele. A drugo, kako mogu neki građani na teritoriji Srbije da budu sa većim pravima i da za njih neke norme krivičnog zakonika ne važi? Što je slučaj sa vojnicima NATO pakta upravo po tom sporazumu? Dakle, to je jedna strana. Drugo, mi imamo danas kao nasledstvo, je li tako, od nekih prethodnih režima, ali nismo vidjeli nikakvu reakciju ili stav oko toga, kancelariju NATO pakta pri Ministarstvu odbrane. Ako smo mi neutralni, da li onda treba da imamo i kancelariju ODKB-a, na primjer, ili Ruske federacije pri Ministarstvu odbrane? To bi možda bio neki balans i možda bi oslikavalo neku neutralnost. Mi smo imali posle 2000. tu kancelariju, to se nastavilo i kada se vlast promenila. Dakle, nema promene. Mi ovim sporazumom SOFA mogli smo da vidimo zbog tog položaja koji vojnici NATO pakta imaju, da kada bi se to, na primjer, uporedilo sa trojnim paktom koji je potpisala Jugoslavija, Kraljevina Jugoslavija sa Hitlerom, taj sporazum SOFA daje veće ovlašćenja stranim trupama nego što je to bilo predviđeno trojnim paktom. A zbog tog trojnog pakta Jugoslavija je ušla u rat, desio se onaj puč, nezavisno od motiva, ali zbog toga je to bio osnovni razlog zašto je Hitler napao Jugoslaviju. A kad poredimo, dakle, davanje diplomatskog statusa NATO vojnicima, vojnicima one vojne alijance koja je 78 dana ovu zemlju bombardovala, procene su razne, ali negde oko 100 milijardi
dolara materijalne štete, 2.500 ljudi koji su tu poginuli. Mi smo njima dali diplomatski status, a predstavnicima Rusima u Rusko-Srpskom humanitarnom centru u Nišu mi nismo dali takav status. Mi se toga bojimo, to jest vlada Republike Srbije se toga boji, boji se reakcije takozvane međunarodne zajednice, odnosno onoga što je eufemizam za međunarodnu zajednicu, to je skup najmoćnijih zapadnih zemalja. Ne možemo i da budemo neutralni onda. Neki su tu možda malo neutralni nego drugi. Šta mi i gubimo tu iz vida isto? Mi govorimo o primeru Švajcarske, moglo da se čuje oko te neutralnosti, najpoznatiji oni su neutralni već 200 godina, a kada uporedimo nas i Švajcarsku, vidimo nešto, izvlačimo neke zaključke o toj neutralnosti. Dakle, Švajcarska 8,5 miliona stanovnika, a 135 hiljada vojnika, aktivni sastav, još su oni referendumom to skratili na ovu cifru, a do 2003. su imali nekde oko 400 hiljada vojnika, ukoliko se ja ne varam. Budžet za odbranu 4 milijarde svake godine. Dakle, osim što imaju 4 puta više vojnika, imaju 20 puta veći budžet. A kako je njihovo okruženje? Ko će njih da napadne? Da li njima preti neka opasnost od susednih zemalja? A da li nama preti neka opasnost od susednih zemalja? Nisam ja siguran da je tako miroljubavo naše okruženje. Imali smo iskustva sa neutralnošću od 45. Savezna Federativna Republika Jugoslavije je neutralna od 45. Da li je to nama pomoglo da se ta država raspadne u građanskom krvavom sukobu, u građanskom ratu? Da li nam je to pomoglo da nas bombarduju? I šta smo mi od toga dobili? Gde je tu bila naša bezbednost i garancija naše bezbednosti? I uvek ti neki međunarodni principi koji važe kada je u pitanju Srbija ne važe za Srbiju. Za Srbiju se primenju neki drugi aršini. Tako je bilo kada je u pitanju pravo na samoopredeljenje, pa oni zaključci Badinterove komisije kada se doneo zaključak da se Jugoslavija rastaka po administrativnim granicama, to jest republičkim granicama koje su bile stvarane proizvoljno, ne po bilo kom drugom principu, nego samo komunisti kada su to stvarali, stvarali su onako kako oni misle da to treba da izgleda. I kako nam je ta naša neutralnost tada pomogla borbi srpskog naroda u Republici Srpskoj Krajini? I isto tako, Republiku Srpsku nisu sačuvali u ratu neutralnošću, nego su je sačuvali u oruženoj borbi. Nema tu neutralnosti. I naravno, što se tiče te cene, dakle, očigledno je koliko to košta. Ovde smo čuli brigu o srpskom narodu, ma gde on živi. I to je dobro, to treba da se podrži. Postavlja se pitanje, da li ste možda vi čuli, da li imate neka saznanja, šta se trenutno dešava u Crnoj Gori? Dakle, u Crnoj Gori srpski narod je sistematski progonjen, ne uživa nikakav status, tu se zatire sav srpski nacionalni identitet, stvara se na uštrb srpskog naroda nekakva crnogorska nacija, na uštrb srpskog jezika crnogorski jezik, a sada poslednje jeste stvaranje crnogorske pravoslavne crkve na uštrb srpske pravoslavne crkve i otimanje od imovine Srpske pravoslavne crkve. U vremenima turskog i austrijskog ropstva srpski narod je baš ta Srpska pravoslavna crkva očuvala. Bila je faktor o kojeg se srpski narod okupljao i pomoglo je da ovaj narod preživi. A sada, dakle, nešto što nisu uspeli da urade, niti su imali toliko bili odlučni u tome, ni Turci, ni Austrougari, Austrijanci, sad to radi Milo Đukanović, jedan od najvećih srpskih izdajnika. Kako ćemo mi da se pobrinemo onda za taj narod? Ali smo možda čuli nešto to od vas danas? Mi smo čuli generalne stavove šta vi mislite Milu Đukanoviću, to smo mi već i znali. Kakve su reakcije, šta se dešava? Ništa. Još jedno pitanje, ukoliko se brine o svim građanima, to jest o svim Srbima gde žive.
Šta je sa ratnim stažom za borce Republike Srpske Krajine? Jesu se oni borili za srpsku stvar? Oni su ovde, to jest prognani su ovde, a mi danas, nažalost, vidimo da i dalje neki od njih žive po tim kolektivnim centrima, azbestnim naseljima i tako dalje, ali vidimo brigu za migrante i prisutnost teme migranata u našoj javnosti, zato što je to dobro u očima Evropske unije i Severnoatlantskog pakta, a ovo bi bilo nešto negativno u njihovim očima, da se briga za te ljude negde pokaže. Kažete, Srbi su naše blago, to ste rekli, zato što svi Srbi gde god da su, to je pozitivno. Ne vidimo to upravo na ovim primerima. Jer se mi stidimo toga što su ti ljudi se borili za srpsku stvar. Oni su, njih su izdali i oni su ovde došli progonjeni, bežali su glavom bez obzira, a sada ih potpuno ignorišemo. Ne sada, naravno, od 95. Ali nema tu brige za srpski narod u tom segmentu. Mi smo ovde videli, dakle, i kod te neutralnosti, da mi imamo vežbe i sa NATO paktom i sa Rusijom i tako dalje. Koji je podatak, koliko mi imamo godišnje vežbi sa NATO paktom, a koliko sa Rusijom? O tome je govorio sadašnji ambasador u Ruskoj federaciji, inače bivši narodni poslanik Srpske napredne stranke, gde je otprilike 5 puta više ili 4 puta više svake godine ima vežbi sa NATO-om nego što je vežbi sa Ruskom federacijom. Ali to ne možemo da vidimo na televiziji u medijima. U medijima možemo da vidimo da svi trče da se slikaju pored S-400 i da se snime kada su te vežbe u toku sa Ruskom federacijom, da li je to u Rusiji ili u Srbiji, Belorusiji, bilo gde, a nekako nisu u fokusu ove vežbe sa NATO paktom, iako je njih mnogo više. Ali to tačno. Mi mislimo da ćemo da očuvamo našu neutralnost, da očuvamo našu bezbednost tako što ćemo proglasiti neutralnost. Pa to nije tačno. Mi, da bismo jedini način jeste da se zaštitimo, jeste kroz organizaciju dogovora o kolektivnoj bezbednosti, odnosno odbor dogovora o kolektivnoj bezbednosti. Zašto? Mi treba da znamo ko su nam istinski saveznici. Da li su to oni koji su nas bombardovali, koji su nam oteli teritoriju, koji su učestvovali u svemu tome, dakle, krvavom raspadu bivše Jugoslavije, ili su oni koji su bili naši zaštitnici i 2015. podsjetit ću vas, Vučić je nedavno o tome govorio, zbog Rusa mi u Savetu bezbednosti nismo proglašeni genocidnim i zbog Rusa Kosovo i dalje nije član Ujedinjenih nacija. Ništa drugo. Da ništa nije važno u istoriji naših odnosa, viševekovnih, te dve stvari bi bile dovoljne da mi znamo prema kome treba da se orijentišemo. Šta treba da bude naš cilj? Naš cilj treba da bude vojni aranžman. Pandan s ovim što ima NATO. Svako ko napadne Srbiju da se smatra da je napao i Rusiju. Kao što je član 5, jel tako, kod Severnoatlantskog pakta, da koja god bude država napadnuta, smatra se da je napadnuta alijansa. To isto. To treba da bude naš cilj i mi za to treba da se zalažemo. Još ovde kod ove strategije odbrane vidimo evropske integracije i članstvo u Evropskoj uniji. Kakve to tačno ima veze sa odbranom? Možda nama treba, gospodine ministre, odbrana od evropskih integracija i Evropske unije. To bi možda podržao. Ali ovako ne. Vi ste govorili o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju. Da li vi znate koliki su gubici od tog sporazuma? Prvo, da li znate koliko košta taj raketni sistem, kojim smo se mi ovde hvalili, kako on stigao na par dana u Srbiju, svi su jurili tamo da se slikaju, S-400. To koliko košta, koliko to može da vredi? To naravno ne može se kupi u radnji, to je stvar dogovora između dve države, ali da uzmemo da košta, na primjer, 1.000.000.000 evra. Koliko god. Mi svake godine, zbog sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, gubimo oko 530.000.000 evra. Dakle, mi smo od 2008. do 2019.
bez tog sporazuma koji mi primenjujemo jednostrano, tako da bude samo interesu isključivo Europske unije, mi smo mogli već da imamo 4 ta sistema. Ili 5. E, to je evropske integracije i strategije odbrane koja treba da ima veze sa tim. Nama je bio osnovni problem što ne možemo priuštiti, ali tako? Nas nisu zanimale potencijalne sankcije Sjedinjenih Država i tako dalje. Mislim da je Vučić najviše to stavio akcenat na to. Dakle, mi to ne možemo da priuštimo i, nažalost, inače bi nam odgovarao. Druga stvar, da li vi znate da ukoliko Srbija nekim čudom ispuni sva ova poglavlja, to je zatvori sva poglavlja, zaobiđe problem Kosova i Metohije, što je isto tako nerealno, jer bez priznavanja Kosova nema evropskih integracija, mora na bilateralnoj osnovi da reši sva pitanja sa svim članicama Evropske unije i onima koji nisu članice. I sa Hrvatskom mi ćemo morati da se odreknemo više od 10.000 hektara teritorije, mi ćemo morati da uvedemo ovde hrvatski jezik kao zvaničan jezik, obaveznu kvotu za hrvatske poslanike u Narodnoj skupštini i da prihvatimo zvaničnu istinu o ratu u Hrvatskoj, to je domovinskom ratu, prema kojem je Srbija agresor koja je izvršila veliku srpsku agresiju na Hrvatsku. Ja sam mislio, slušao sam gospodina Komlenskog, ja sam mislio da se vaša partija ne zalaže za učlanjenje u Evropsku uniju. Bar je on to nekoliko puta istakao. To su evropske integracije. Da ne pričamo o tome da će Holandija tražiti od Srbije da Srbija prizna genocid u Srebrenici. Naravno, etničko čišćenje Albanaca sa Kosova i Metohije, to će morati da bude jedan od prioriteta, da bismo mi uopšte sa nekim bilateralno zatvorili naše probleme. I kako ćemo mi onda reagovati na to kada to dođe na dnevni red? To su posledice evropskih integracija. Mi, naravno, ne samo što bi u aranžmanu sa Ruskom federacijom mogli na dugi rok da ostvarimo bezbednost, to jest vojnu bezbednost, mogli bismo i energetsku, kao i ekonomsku. Da ne pričamo mi, šta mi možemo da izvezemo u Evropsku uniju da budemo tamo konkurentni na tom tržištu? Možemo samo da izvezemo radnu snagu, ništa drugo. I to je suština i to treba, ukoliko nam je stalo do odbrane, da budu naši prioriteti, a ovako promene koje će biti, nažalost, ne suštinske, neće nas dovesti do onoga o čemu se svaki dan možemo da čujemo i od predstavnika vlade i od predsednika Republike. Hvala.